Dobar dan, iz Srbije. Iz Beograda sam došao. Asfaltiran je kako malo tako. Ovo biti još malo dopravljeno. Ovdje će da bude malo još prozadu mosta, nema toliko rupe. Slavišo, ja sam to napravio. Rekao sam u Beograd, propos Grljanu. I ispred Radula, to treba malo da se popuni, da nema više blato. Od Nebojšu sam napravio i duguje špiće. Nebojšu, da počasti sva sreća. Ja sam napravio dobar asfalt, to nema ni u Beču tako, sve će ga popuni. Sve će bude, evo ova zemaljska krugla, pa pohtili, pa i kod tebe da ti ne bude blata. Ajde vam na lijepo. Vidimo. Evo ovdje nema taj program i sve to je to. Ćao, pozdrav, doviđenja.